Koji posao je sad? No to ozbiljno ti kažem. Pomerili sad smo to. Pa dobro što su onda zvonili jutro su 12. Pa zašto nisu gasili u 6:30? Pa nisu zvonili u 12, nego u 11. Ne, bilo 12. Na satu je bilo 12. Kapiraš? Dobro. A u 6:30 ugasili? Pa nebitno, 5 sati su, ako 5 sati. Nisu pomerili sat. 5 sati su nam dali da spavamo svakako. Ako nisu opet pomerili sat. Ne otoli, ne moli, ne te misliš. Da bi kao ti kružu kupiš. Sviđa mi se ova slika. Mi smo ono provalili da je ono bio Janjišin zadatak, a mi smo bili cave, da kažem. Šta ako provališ nekog ima tajni zadatak i usiraš ga šta? Ovo ti je fora. Pa je ono svi broj. A? Pa je ono. Pa dobro, ali Janjiša niko ne bi da usira i ono bi. Ja mislim da ono slika isto. Koja? Otvorio se. Meni se sviđa ovo izgleda. Oh, be helping people have sex since... Pa ne znam. She's helping ugly people. Yeah. Šta? Pođi da vidim, Ivo. Tvoja mala cupa uskaja popko pupa. Imao nekad ono... Kod tebe ono je pretisnije, kao da je potipni žurka. Pusti, pusti, pusti me unutra. Skoročki dobro. Da, jesi imao nekad ono... Jesi imao ono... Prvo pitanje je ono, kao pokupiš ribu u klubu? Kako biš? Pa ono, pokupiš ribu u klubu i odete kod tebe da se... Volite. Jao! Nisam nikad ja pokupio. Nego one tebe startuju, kao šta? Pa da, pa se znam. Hm? A znamo se. Ti. Pa normalno. Pa nije normalno što je bilo. Šta radiš u tom slučaju? Se smoriš? Vidiš koliko je širok. Dovodiš mu neprijatnu situaciju. Zašto? Pričamo o tome. Zašto? Šta te boli? Jeli? Šta je? Jeli, se smoriš ono kao... Pa ne znam, baš ne zavljam kako to iz perspektive muškarca. Se smoriš ono kao vidiš koliko je širok. Šta radite u tom? Šta radite na zapakat? Ne znam da mi izbegavaš to. Pa ništa. Šta ćeš? Kolika ti je nozdrva, brate, upavica prstu. A moja mala... Aj probaj ti, probaj ovim prstom. Pa ne može tako jako. A moj fazan odmah upada u tvoju nozdru. Pazi ovo. Odmah. Ali neće, pa šta pa nije. Pa šta bude ono kad skontiš koliko je široko? Šta ko dovodim do neprijatne situacije, bro, imaš pesmu koja se zove puna na ne, ta na na. Tvoja mala cupa uska je oko pupa. I sad te ja dovodim u neprijatnu situaciju. Da, ovo je to je sa ono... Šta? Sa stilom. To je šarira pesma. No, da. Zabavna pesma. Pričaš o uskoči. Pa to je... Cupe. Kažem ti zabavna pesma. Pa dobro, ja tebe pitam na zabavan način. Pa ne, mogu ti kažem da jer to nije zabavno.